neko sad namerno, na primjer, one dve devojke sve što su izašle na TikToku, što kao, jao, vojte nas u budu. Sanjica doktorica. Sanjica doktorica, veliki pozdrav za Sanjicu doktoricu. Mislim, dobrih znam preko Brate, TikToka. ko su te ribe? Neke randomke. Kaže, Šta ste ja rešao? časte nas, ono, malo će Znači, to ti je, ona ti je doktorka, znači, ona je doktorica, brate. Čega doktorka? Mojih muda prozoru, čega je Pa doktorka? doktorka toga. Slušaj, ne. Dobro, stari zanac. Samo da se razumemo. I obrazovala. Ali vidi, neko sad namerno to radi da bi ti isprozivao. Tako je. I onda dobije, i stvarno će neki lik da dođe da je plati, brate, u Budvi, da je kara. Tako je. Onda smo svi Ili pobedili. da plati A ko je to pobedio? Svi! Oni. Ne, svi! Ne. Znači, te ribe su dobile plaće, ne taj debilko koji hoće da ih kara, neki kara, nek plati te skrnavice Jones. Ti si ih ugasio, razumeš kojih je... Ali nije ugasio. Ne, ali dižeš, čekaj, ti digneš awareness i kažeš, ljudi, ovakve debilke postoje, devojke, šta vam je? Ali on je digao isto awareness ljudima koji su platili. Koji su platili, razumeš? Upravo je. Ali oni biraju da plaću, oni bi platili kad tad, platili bi neku drugu polupanku. I ovo je tačno. Platili bi Tako neku da drugu sam zapravo polupanku. ja samo na površinu digo sve ljude. Tako je. Svako se otkrio ko je. Da li je debil ili ne. I meni to do jaje. Razumeš, ja na kraju dana ne kapiram, mi puca glas. Sorry, guys, ono zrće zajebano, razumete, ja se dernem Eto kolud. ko u Budvi puši ladan, brate, na kraju. Dobro, oče pare, šta zaradio čovjek, jebim mater. Brate, šišanje je Ja bi teško, prvi, ne ja bi plaća. prvi. Ne plaća toliko, buraz. Da, baš si jeftin. Ja bi ko Michael, ono, dijem VVS, ja imam ovo sranje. Na Balkanu, da nam mi ne plaća šišanje 30 €.